Otvaram petu sednicu odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 12 članova odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanje. Obaveštavam vas da sam ovu sednicu sazvao u roku kraćem od roka utvrđenog poslovnikom zbog potrebe da odbor razmotri predloge odluka o inicijativama za posete i redovnim aktivnostima stalnih delegacija usred kratkih rokova za prijavu i realizaciju ovih aktivnosti. Dobili ste saziv pete sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. U međuvremenu, dostavljen nam je predlog za dopunu dnevnog reda, nedostajući poziv na prvi parlamentarni sastanak Međunarodne krimske platforme, koje je predložio član odbora Đorđe Miketić. Pre ovoga bih rekao sledeću stvar. Dakle, nama nije stigao na odbor poziv ili obaveštenje ili informacija vezano za održavanje krimske platforme u Zagrebu, tako? Čini mi se, u međuvremenu, tako je, to se već održao, mislim da je počeo taj krimski forum. U međuvremenu sam ja obavio razgovor sa predsednikom Skupštine, gospodinom Orlićem, koji mi je razjasnio donekle tu situaciju, u smislu da je poziv stigao njemu lično na njegovo ime. A kada su takve situacije, onda odbor, mislim, može eventualno da konstatuje kasnije zapisnik o realizovanoj poseti ili tome slično. Mi smo drugim, mislim, ja sad dajem neko moje tumačenje, kolega Miketić će dobiti reč svakako, ali mislim da smo mi kao odbor tu bili izostavljeni samo zbog toga što je poziv stigao na njega lično. Kada pozivi dolaze lično na predsednika Skupštine ili na nekog drugog zvaničnika, odbor prosto ne može ni da konstatuje jer taj papir nije ni dobio. Ali ja svakako ne želim da na bilo koji način umanji mogućnost da se nešto predloži, prema tome da li želite, gospodine kolega Miketiću, da obrazložite predlog za dopunu dnevnog reda do 3 minuta. Izvolite. Dobar dan, poštovani predsedavajući, dragi članovi kolege odbora za spoljnu politiku. Pa da, mi smo dobili informaciju u našem poslaničkom klubu da jednostavno, naravno zbog važnosti ovog međunarodnog skupa koji se održava u Zagrebu, gde je 400 delegacija iz 50 zemalja, interparlamentarni skup međunarodni, da je našem parlamentu stigao poziv za učešće u tom skupu. Međutim, mi kao nadležni odbor, mi tu informaciju nismo dobili. Ono što smo kasnije, nekako gledajući spise koje smo dobili kao članovi odbora, utvrdili da je na sastanku 16. septembra 2022. godine između ambasadora Ruske federacije, njegove ekscelencije Aleksandra Bocan-Harčenka i našeg predsednika Skupštine, gospodina doktora Orlića, savjetovano, odnosno izraženo je očekivanje od strane ambasadora Ruske federacije da delegacija Narodne skupštine Republike Srbije neće učestvovati na pomenutom samitu. Ovde se, gospodine predsedavajući, odnosno predsedniče odbora, ne pominje da je lični poziv upućen i kao što znamo, mislimo da odbor trebalo bi da ima informacije o svim pozivima koji idu zvanično bilo predsedniku, bilo kojoj delegaciji, bilo kom članu ili samom narodnom poslaniku. Tako da vas molim, i to bih zahtevao, da vidimo šta se desilo sa tim pozivom, da li je ostao namerno slučajno ili u nekom trećoj varijanti došlo do neke greške, pa mi nismo dobili taj poziv. Odnosno, u prenesenom značenju, da li je odluka o neodlasku i neučestvovanju na ovom skupu došla od predsednika Orlića ili zbog izrazitog, kako kaže, očekivanja ambasadora Harčenka ili je nešto treće u pitanju. To bih voleo da ovaj odbor utvrdi, pošto je odbor za to nadležan. Hvala vam. Ja ću samo da dopunim objašnjenje. Dakle, bez ikakve sumnje je utvrđeno da odbor nije dobio nikakvu informaciju. Znači, mi ne možemo, odbor za spoljne poslove, dakle, mi ne možemo raspravljati, prosto ne znamo da se to dešava, niti da postoji. Koliko sam video iz formata Krimskog foruma, uglavnom su pozvani predsednici parlamenta, dakle, mislim da to nije summit ili kako se zove, nije bitno, i samim tim
sam razgovarao s predsednikom Skupštine koji mi je to potvrdio. On mi je takođe potvrdio i to da ni jednog momenta na sastanku, niti to imao u zapisniku, kako sam video da su i neki novinari protumačili, on nije rekao da, ne znam, neće da ide i tome slično, u smislu obavezivanja stranom ambasadoru. Možemo da verujemo predsedniku Skupštine, ne moramo da verujemo, ali ovo je jedna od onih situacija gde je u barem tehničkom smislu potpuno i jasno da je poziv lično upućen. Samim tim mi kao odbor možemo da pričamo, ja razumem vašu inicijativu, o tome će se odbor izjasniti, da li će biti na dnevnom redu, ali smatram istine radi da je ovo jedna od tih situacija kada je lični poziv u pitanju da prosto nije u obavezi, ne postoji obaveznost da se odbor o tome obaveštava, sem u smislu eventualno zapisnika o održanom sastancima ili odlasku na ovaj samit konkretno u pitanju. Dakle, mi na neki način, kolega Miketiću, delujemo a posteriori, a ne u smislu bilo kakvog utvrđivanja pre samog sastanka. Ono što ste istakli i politička dimenzija, koja se tiče toga da li neki, mislim, insinuira se možda, ne mislim u negativnom smislu, da li naš predsednik Skupštine se obavezuje stranom ambasadoru na nešto. To ne možemo znati, sem da ovde dođe predsednik Skupštine pa da se on o tome izjasni, ali ja u svakom slučaju smatram da je korektno da stavim na glasanje vašu inicijativu, na glasanje da li se stavlja na dnevni red, to smo u obavezi da učinimo. Da, izvolite. Znači, samo sam hteo, mi ovde na odboru, kao što znate, raspravljamo inicijative za posete, znači imamo pozive za razne delegacije, odbore ove ili naravno druge parlamentarne odbore. Samo da utvrdimo, voleo bi da mi onda i to kažete, da li to znači da ovaj odbor ne dobija pozive za koje idu zvanično predsedniku parlamenta, ili neki dobija, neki ne dobija. Eto, hvala. Odbor za spoljne poslove razmatra sva dokumenta i akte koji se upute Odboru za spoljne poslove na razmatranje i donošenje odluka o inicijativi o realizaciji nekog službenog puta. Da li bilo da se radi o ad hoc, kažemo, posetama ili se radi o posetama ili inicijativama redovnih stalnih delegacija. Odbor za spoljne poslove nema, i služba Odbora za spoljne poslove nema kapacitete da detektuje svaki poziv koji svaki poslanik ili funkcioner Narodne skupštine dobije. Osim ako se zvanično ne uputi Odbor za spoljne poslove takva inicijativa. Neki pozivi stižu i narodnim poslanicima ili funkcionerima ili i predsedniku Skupštine, na koji jednostavno ili ne žele da odgovore, ili ne stavljaju dalje u proceduru, ali nemamo informaciju, nemamo evidenciju o tome da li neki poslanik ili funkcioner dobija neki poziv za bilo koju Skupštinu zasedanje. Ono što stigne pred Odbor za spoljne poslove, služba je u obavezi da obavezite predsednika Odbora za spoljne poslove o pristigloj inicijativi i svaka od tih inicijativa se nalazi u dnevnom redu sledeće sednice odbora. Znači, postoji tako. Da, neki poziv je da su nam nezavršeno. Tako je. Ok. Prosto to je uvek i bilo tako. I ne postoji onda odluka. Da li se još neko javlja za reč od uvaženih prisutnih kolega? Ne, hoćemo da glasimo. Ne? Dobro.
konstatujem da nije usvojena dopuna dnevnog reda, nije dovoljno poslanika glasalo za promenu dnevnog reda. Da li ima još predloga za dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, s obzirom na predložena dopuna dnevnog reda nije usvojena, stavljam na glasanje dnevni red koji ste dobili u sazivu za ovu sednicu. Molim vas da glasate. A nešto drugo je na ekranu, pa dobro. Da, nema pogledu da se... Ne, ne, nešto se desilo. Onda da ponovimo glasanje. Pošto ovo očigledno nije, ovaj... Nešto ja znam bar dvojicu koji su bili za... Ovaj... Dakle, da ti treba tu tehnička pomoć. Da, sačekaj. Mislim da moraju da resetuju. Jer nam je brzo pobegao. Da, video sam. Samo iz koje, šta tamo? Nema, tamo prekvi. A, možemo i vidjeti da je. Pa mi pa ja sad razmišljam, da treba skandal da napravimo što ovo i da odemo da se rado, da se ne radi ili što da radimo. Ili da konstatujemo. Onda ostavite... Da. Molim vas da pristupite glasanju o dnevnom redu koji ste dobili u sazivu za ovu sednicu. Hvala. Konstatujem da je predloženi dnevni red koji ste dobili u sazivu za ovu sednicu usvojen sa 16 glasova za, bez niko protiv, niko uzdržan. Dobili ste zapisnik sa sednice odbora, ukoliko nema primedbi, molim da se izjasnimo o zapisniku sa četvrte sednice odbora. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa četvrte sednice sa 14 glasova za i jednim uzdržanim. Tako je. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda, inicijativa za posete. Poziv za učešće na regionalnoj konferenciji analiza parlamentarnog rada u oblasti evropskih integracija na Zapadnom Balkanu izveštaj u Budvi Crna Gora od 7. do 10. novembra 2022. godine. Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ uputila je poziv Elviri Kovač, predsednici odbora za evropske integracije, Dubravki Filipovski, zamenici predsednice odbora za da učestvuju na ovoj regionalnoj konferenciji. Regionalna konferencija se organizuje u sklopu projekta promocija EU integracija. Sve troškove učešća bi snosio GIZ. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja po ovoj tački? Ne? Da. A dobro. Možda je stvarno moje neznanje pitanje. Što znači, vi ste javili se odboru sa inicijativom od svoj poziv? Da, da. Znači, pravilo je da kada, pošto u svojstvu predsednice odbora za evropske integracije i sekretarijata, da odluči kada dobijemo neki poziv, onda odbor formira delegaciju i odbor glasa o tome. Ukoliko poziv dođe na lično, znači zvali su predsednika i zamenika predsednika odbora i organizator sve plaća, znači mi smo mogli lično da odgovorimo i nismo morali da obavestimo ni svoj odbor, mada mi to radimo podrazno, stoga je stvarno, nije uopšte praksa da, da sve ide kroz odbor za spojene poslove. Znači to je... Ali pošto je Vladimir Filipović odlično objasnio, ja se nisam javljala. To je praksa, mislim, i to da dopunim, dakle, to je praksa koja je bila i do sada. Dakle, nije to, kako da kažem, zato i jeste praksa. Mislim, nije to nešto što se sada uvelo ili prošle godine. Znači, prosto dinamika je takva da se dese takve situacije. Meni nije drago zbog toga, zato što mislim da bi bilo dobro da odbor o svemu tome bude obavešten, da adekvatan način donese odluku, ali to prosto ne može da se kontroliše. Pa i ja ovde, moja malenkost, a verujem i uvažene kolege, su razne pozive dobili, možda nekada i neformalnog tipa, koje još nisu realizovane ili će biti, ali svakako uvek ćemo se truditi da odbor u svemu obavesti. Hvala, gospođo Kovač. Dakle, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Konstatujem da je inicijativa usvojena sa 15 glasova za, niko protiv, ne vidim niko uzdržan i konstatujem da smo ovu inicijativu usvojili.
poziv za učešće delegacije Odbora za evropske integracije na 68. plenarnom sastanku konferencije Odbora za evropske poslove parlamenta država članica Evropske unije KOSAK. Ovo je zastrašujuće. Predložite im tamo da to malo svedu. U Pragu Republika Češka od 13. do 15. Taj jezik će ubiti evropske integracije. 2022. godine. Odboru za evropske integracije upućen poziv da učestvuje na, pazite sad ovo, plenarnom zasedanju KOSAK-a. Prema poslovniku o radu konferencije KOSAK predviđeno je da države kandidati za članstvo imaju pravo na 3 člana delegacije na plenarnim sastancima. Odbor za evropske integracije na sednici održane 18. oktobra, na kojoj sam prisustvovao uz ljubazan poziv predsednice odbora, odredio da u delegaciji učestvuje Elvira Kovač, predsednica Odbora za evropske integracije, Dubravka Filipovski, zamjenica predsednice odbora, i Natan Albahari, član odbora. Sve troškove učešća delegacije na sastanku bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne vidim. Niko se ne javlja za reč. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje inicijativu. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno, ne, sa 14 glasova za i jednim uzdržanim od 15 glasalih članova odbora. Samim tim je inicijativa usvojena. Poziv za posetu delegacije odbora za spoljne poslove parlamenta Turske Republici Srbiji u drugoj polovini novembra 2022. godine. Obaveštavam vas da sam imao razgovor sa turskim ambasadorom prošle nedelje i da sa njihove strane pokazan snažan interes da se realizuje uzvratna poseta delegacije Odbora za spoljne poslove Velike Narodne skupštine Turske Republici Srbije u cilju daljeg jačanja parlamentarne saradnje. U prošlom sazivu naš odbor je uputio poziv za posetu koja nije realizovana zbog nemogućnosti da se usaglasi odgovarajući termin. Predlažem da ponovo uputimo poziv predsedniku odbora Akifu Kiliću da na čelu delegacije odbora poseti našu zemlju u drugoj polovini novembra meseca, kako nam je sugerisao turski ambasador. Podsećam vas da je delegacija našeg odbora bila u poseti Turskoj od 23. do čak 26. oktobra 2019. godine. Otvaram diskusiju. E, možete samo da se javite, kolega. Mišem. Ja sam novo, pa znam. E, da. Ne, ja sam vas upalio. Ja sam vas. Poštovani narodni poslanici, poštovani članovi odbora, mene prije svega interesuje kakve su procedure kada se događaju posete ovog tipa. Ako je neko od članova odbora zainteresiran da prisustvuje dočeku, prijemu ili odlasku u stranu zemlju, da li treba neka posebna procedura za prijavu, ja sam zainteresiran kada je u pitanju Turska i druge države, pogotovo na Bliskom istoku, pa eto da me uputite šta je procedura, na primjer, da ja uzmem učešće u takvoj vrsti posete. Hvala. Hvala lepo. Kolega Nebojša Novaković, izvolite. Uz razumevanje potpuno kolege i pružam podršku da se uputi u procedure, ali samo ako to može mimo zvanične sednice i ako može da se informiše na drugačiji način kod osoblja koje može u tome da mu pomogne. To je moja molba. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Kratko objašnjenje. Iako ste u pravu da bi to moglo mimo sednice odbora, ali ja ne vidim zašto ne bismo dali jasan odgovor našem kolegi. Dakle, odbor odlučuje o formatu delegacija. Takođe, odbor odlučuje o tome kada se dočekuju ljudi koji nas posećuju. Vaša zainteresovanost za konkretnu posetu, kao i druge posete državama Bliskog istoka, je zabeležena i mi ćemo svakako o tome voditi računa, tako da zaista mislim da je od ogromnog značaja da reprezentativnost našeg odbora, kao i naše skupštine, bude takva da pokaže svu raznolikost i možda i različite stavove po određenim pitanjima, ali svakako u toj našoj različitosti jeste snaga našeg jedinstva. Hvala vam. Dakle, konstatujem da je, u stvari, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas da glasate.
konstatujem da je inicijativa usvojena sa 14 glasova za i jednim protiv. Sve je bilo dosta. A šta ne? Nijedan glas ne je zabilježen, koliko vidim. A da svako sam glasao, skoro svako za. Ovo svaki put što piše nije glasao, to je moj. Konstatovat ćemo u zapisnik da je kolega Zukorlić glasao, ako može u zapisnik da se konstatuje da je glasao, ali da iz tehničkih razloga nije izvršio elektronski čin glasanja. Jel može tako? Da ne ispadne za generacije koje dolaze da niste bili za posetu turske delegacije. Da to ne mogućemo takav ishod, to ću da kažem. Samo jeste se javili, kolega, molim se. Ne vidim vas. Kolega Tomašević, izvolite. E, hvala lepo, uvaženi predsedniče. Pošto je uvaženi kolega Zukorlić rekao da je glasao skoro za sve za, mislim da treba da se konkretno utvrdi zašto je glasao za, zašto je eventualno bio uzdržan ili mislite da ne treba, ali mislim da ipak treba. Hvala. Konstatujem da je kolega Zukorlić glasao za sve tri inicijative koje su do sada bile na dnevnom redu i molim da to uđe u zapisnik. A takođe molim da se kolegi Zukorliću omogući dalji rad kroz elektronski sistem. Je li u redu? Ne, ali meni nije jasno, ovde deluje da je sve okej i vidite da ste vi u sistemu. Evo vidite, u same. Ali meni čak se pojavilo ovde da sam glasio i da nestane. Da, da. Ali i treba da nestane, zato što se razmotre. Ajde, sad ćemo da vidimo kod drugi tako. Vidjet ćemo, prosto to ćemo kod zapisnika. Ali mislim da je sve ovde da ćemo što bi razmotre. Ako želite, možemo da... Da, da. Prelazimo na redovne aktivnosti stalnih delegacija. Ove aktivnosti prema ustaljenoj praksi konstatujemo i ovlašćujemo šefa delegacije da iz redova članova stalnih delegacija odredi sastav delegacije koji će učestvovati u navedenim aktivnostima. To je ono što je u materijalu. To ste dobili u materijalu i to uvek samo konstatujemo. Pod tri, izveštaj o realizovanim posetama. Stavljam na glasanje navedeni izveštaj sa predlogom da se radi informisanja dostavi svim narodnim poslanicima. Molim vas da pristupite glasanju. E, pa to, sve je okej. Je li bilo sad? Zato što ima čekirano da... Da, da, pa je li izašlo ono? Jeste, sve izašlo. Šta je pet? Da. Konstatujem... Dobro, i zapisnički smo... Da, konstatujem, tako je. Dakle, konstatujem da je odbor sa 16 glasova za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih, usvojio ovaj izveštaj o realizovanim posetama. Realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabelešku o realizovanom parlamentarnom kontaktu. To ste dobili u zapisnik. Ima tu raznih stvari, vrlo interesantnih, dobrih, poučnih, koji mogu svima da koriste. Ima i puno sastanaka koje je realizovao i predsednik ovog odbora, tako da vas pozivam da to pročitate. Oste, hvala. Pa možda posle sednice, ne bi da štetimo vladu koja je sad. Ostalih realizovanih kontakti. Odbor konstatuje zabeleške ostalim realizovanim kontaktima koje ste dobili u materijalu za ovu sednicu, tako da ih konstatujem. Pod šest tačka razno. Želim da vas obavestim da nam sledeće nedelje u goste dolazi delegacija Republike Koreje, koju predvodi prva potpredsednica parlamenta Kim Jong-ju. Prema nacrtu programa posete, predviđeno je da odbor za spoljne poslove bude domaćin na večeri u čast korejske delegacije u ponedeljak 31. oktobra, dakle to je sledeći ponedeljak, u 19. časova. U sastavu njihove delegacije će biti pet poslanika iz različitih partija i bilo bi dobro da i sa naše strane bude na večeri, pored moje malenkosti kao predsednika odbora i gospođe Marine Raguš kao zamenice predsednika odbora, još tri člana odbora, da li je neko zainteresovan. Ne vidim. Da, ne. Kolega, kolega Miketiću, ako je Republika Koreja, onda može biti samo južna. Ako nije Republika, nego narodna, radnička, samoupravna, demokratska... Nemanja Joksimović, gospođa Volk, Dubravka Filipovski.
A znači, javili ste se. Može Vlado da notiraš ko se od kolega javio? Ja. Nemanja Joksimović. Naši zamjenici. Jes. Znači, Nemanja Joksimović, gospođa Vlk. Draginja, da, gospođa Vlk. I gospođa Filipovski. Filipovski, jes. Tako. Odlično, hvala vam. A niko iz... Srbe. A niko, ne, ne, nego niko iz... opozicije. Oporba. Kjole. Pa dosta ste, vi ste... Pa dobro, znam. Ali usamljen sam. Usamljen sam. Volim da uđe u zapis. Volim da na mikrofon. Evo, imamo sledeću priliku. Želim da vam najavim da će nas početkom novembra posetiti delegacija Odbora za spoljne poslove parlamenta Slovačke Republike, najverovatnije 8. novembra. Prema predlogu programa posete, da, tom prilikom ćemo imati sastanak i večeru sa slovačkom delegacijom. Služba odbora će vas blagovremeno obavestiti o tačnom datumu i terminima za susrete tokom ove posete. Da li se neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda, znači uključujući i prethodnu inicijativu, uključujući i sve ostalo što želite danas da iznesete? Niko? Ukoliko ne, zahvaljujem se svima na prisustvu i učešću na ovoj sednici odbora, zaključujem 5. sednicu odbora za spoljne poslove. Hvala puno.